Bosanac sam kod kuće ostao mujo i gleda TV i pustio porno film i krenuo da se samo zadovoljava. I krenuo i taman kad je krenuo, počne muva da mu se mota tu i njemu se to zgadi i onako splasne i sedne i ode muva, on se iznervira, propala mu akcija. Prođe 15 minuta, nema muve, on opet pornić, opet se zagreo, krene on opet da se raduje brzo. I taman opet muva krene tu, baš da ne valja, znaš, muva je odvratna, smrljiva. I opet on splasne, iznervira se, propademo drugi put. Posle pola sata gledao, nema nigde muve, probetio, otvarao prozore, seda, nema muve, pusti pornić. Krene, ludilo i on krene i masturbira. I ludilo i gotovo sam kraj kad sleće mu muva ovako na rame. I on kaže, poljubi me, poljubi me. Okej, jesam opomenuo? Yes. Jesam opomenuo. Mislim da imaš pozivne. Ali okay. Nisam toliko opomenuo. To bi bilo to za večeras. Vidimo se sledeće.